Prva ovogodišnja sednica Skupštine opštine Ub održana je u petak 15. marta. Pred odbornicima se našlo 12 tačaka dnevnog reda, od kojih je najveći deo bio vezan za rad javnih preduzeća. Pre svega bili su izveštaji o radu preduzeća i planovi za centar socijalni rad, za biblioteku, izveštaj za komunalno preduzeće, još neke odluke koje su bitne za samo funkcionisanje, tekuće funkcionisanje opštine UB. Iz razloga što ćemo pripremati još jednu sednicu Skupštine opštine za 2 do 3 nedelje najviše, znači kraj marta ili početak aprila, kada ćemo raditi neki mini rebalans, znači neku izmenu plana, sitniju neku izmenu plana poslovanja preduzeća. Već su okvirno i poznate teme naredne sednice Skupštine. Na sledećoj Skupštini će biti i neke izmene oko taksi za groblja, za ta grobna mesta i ostalo. Ima dosta primetbi građanstva na odluke o visini tih naknada. Tako da će se rešavati tome i još nekim tekućim stvarima koje su bitne izmene za funkcionisanje javnih preduzeća. Najviše rasprave na ovoj sednici bilo je u vezi sa izveštajem o radu komunalno javnog preduzeća Đunis u 2012. godini. Bilo je možda malo i političke priče, konotacije oko izveštaja pre juna i posle juna, znači stara vlast, nova vlast. Ono što je najvažnije, to je da je komunalno preduzeće ovu godinu, po, ja ne znam od kada, od 90. godina verovatno, pa do danas nije završilo pozitivno, uvek je bilo gubitaš, znači ove godine komunalno preduzeće Đunis ostvarilo prihod i ostvarilo dobit, tako da je u nekoj situaciji da, znači na osnovu pozitivnih rezultata rada, da može podigne kapacitete i opreme i svega ostalog što je vezano za to preduzeće. Osim toga, izglasana je i odluka o regresiranju ishrane i prevoza učenika na teritoriji opštine UB.